Još minuti onda. Možemo da krenemo, idemo bajkerskom stazom što smo sad nedavno dobili trek. Jednu veselu, je li? Ej, Andreja! Dobro, Piroškino brdo. A treba da objasni sad zašto je tako. Onako rekao da je Piroškino brdo, zapravo i društvo je prihvatio pa je ostalo ovako. Ljudi sa Jošikinog brda došli na Piroškino brdo. Da. Idemo sa Piroškinog brda, idemo daje i još imamo 1,5 km. Prešli smo tačno 11 km, sad je 11.48, uspeli smo i autobus da uhvatimo, pa mislim da su svi uživali. Jesmo. Hvala bajkerima što su ovako izmislili pa ustupili nam trek i mogli smo i mi to da proverimo, lepotu, i mi da uživamo u tome.